Sastanak radne grupe, odnosno sastanak koji se odnosi na potraživanja radnika bivših društvenih preduzeća. Znamo da ste pokušavali da ostvarite brojne, mnogo puta, kontakte sa predstavnicima vlade, bezuspešno, i ovih dana ste imali sastanak radne grupe i verujem dogovarali vaše dalje aktivnosti. Upravo tako, u ponedeljak je održan sastanak radne grupe na kojem su predstavnici radne grupe, odnosno predstavnici društvenih preduzeća, upoznati sa svim aktivnostima od dana održavanja sastanka prošle godine u avgustu mesecu, mada mi članove radne grupe i neposredno informišemo. Obavešteni su šta je sve rađeno, da smo dobili pozitivne informacije kada je u pitanju evidentiranje i ukupan iznos potraživanja zaposlenih na nivou Srbije. Tačno se zna i po zaposlenom, a i po preduzećima, odnosno opštinama i gradovima. I obavešteni su takođe da smo dva puta tražili informaciju od ministra financija, odnosno ministarstva financija, s obzirom da je ministarstvo financija nadležno po uredbi da predloži način izmirivanja i rokove izmirivanja dospelih, a ne izmirenih obaveza po izvršnim presudama društvenih preduzeća. Takođe smo informisali predstavnike radne grupe da je upućen i dopis i predsednici vlade da nismo dobili povratnu informaciju i upravo zbog toga smo i zakazali radnu grupu na kojoj ćemo se dogovoriti, odnosno dogovarali smo se o daljim aktivnostima, a sve u cilju realizacije ove uredbe. Šta je dogovoreno? Dogovoreno je da se u toku naredne nedelje, u zavisnosti kada je slobodna sala Doma vojske, održi zajednički sastanak sa svim zaposlenima bivših društvenih preduzeća. I ja ovom prilikom preko vašeg medija, pošto je najslušaniji mediji, obaveštavam sve zaposlene društvenih preduzeća koji su svoja potraživanja prijavili agenciji, dođu na sastanak u sali Doma vojske u sredu 13. septembra sa početkom u 12 časova će se održati ovaj sastanak i na sastanku će se radnici će biti upoznati sa svim aktivnostima radne grupe i Saveza samostalnih sindikata našeg grada, kao i o daljim aktivnostima, a sve u cilju realizacije ove uredbe.